I dobrodošli u još jedan snimak, ja sam Nexen i danas nastavljamo Assassin's Creed 4. Nastavljamo gdje stali u prethodnoj epizodi, otprilike to je kad smo trebali da se nađemo sa James the Kid. I sad ja opet nisam siguran da li je James the Kid muško ili žensko, ljudi, ja ne kapiram. Neki kažu, okej, chill. Neki kažu da je žensko, neki kažu da je muško. Mislim, James the Kid. Možda će se tek shvatiti da je zapravo žensko, ili tako neka fora, ba, boga piti, vidjet ćemo. Opa, opstani, zar nije ovdje beše, a da, to sam i prošli put rekao, gore negdje, ona je djela, da. Inače, naravno, ujutro snimam, pa ono, imate jutarnji glas. Ono, žao mi ako neko ne voli moj jutarnji glas, ali ja ne mogu mnogo protiv toga da uradim. Neki možda i vole, hehehe, da. Tako da, dobro, da, možemo ovdje preko ove stene. Što je bila fora, može lepo skoči na stenu. Do koliko sam rekao snijem, do 35, dobro. Tako omašio sam sve što se može ovdje omašiti. Ukvasio se, nema veze. Da vidimo šta nam je zadatak u ovoj epizodi. A da, James je tamo. Okej, nisam baš planirao ovo se bacim u vodu. Volio bih da ima malo zapravo kontrole ovdje nad ovim, ali dobro. Kasnije će također opet da izađe Far Cry 4, najverovatnije, pošto tek treba posle ovoga da snimim Far Cry 4, tako da ne mogu da vam garantujem da li sam uspeo sve da stignem, ali ako jesam, onda posle izlazi Far Cry 4 također. Kao, već odlaziš. Kao, mi smo pirati, uzimamo šta hoćemo, dolazimo kad hoćemo. Ono, gledam, ali taj tvoj pogled, ti nisi tako, kao, ko si ti? Kao, teško je reći ko si ti. Samo znam da voliš opasne, kao, nagrade. Kao, observatorija. Mislim da znaš više o tome nego što pričaš. Kaže, nađi me na 20 stepeni 3 minuta. Okej, za nekoliko nedelja će nam pokazati nešto. Nešto će nam pokazati neko nedjelje. Opa, 100% memory sync. Wow. Prvi put. Ovo je prvi put da imam 100%. Dobro, šta sad treba mi da uradimo? Meet with your crew purchase available address for Edward and Hideout on Great Iganua. Ok, pretpostavljam da ćemo sad jedan samo da kupimo neke cool stvari ovamo negde. Samo provjerim još jednom, znači sad je 15, ajna 20, tipa 5, ću da prekinem časom. Samo se koji ništa ovaj lik ovdje hoće. Šta ti hoćeš lik? Treba mu nešto, okej. Average structure, 500, ja, kupi to. Pošto ovo sad naše ovdje malo mjesto, znate, pa sad unapređujemo ga. Ovaj lik je tražio pare da unapredimo ga malo ovdje, mi mu dali pare. I sad možemo da kupimo upgrade i slično. Repair ship, da. Popravit ćemo brod. Onda ćemo kupimo ovako jackdaw upgrades i da vidimo ram strength. To je ono za sudaranje, to nećemo još, nego ćemo da li uzmemo mortara. Ajde uzmemo mortar. Mortar, onda broadside cannons, to košta i 150 ovih nekih, tako to ništa. Sad ćemo, možemo round strength, ali to je baš skupo sad. Swivel strength, ovo košta 200 onih, tako ne možemo ništa trenutno više. Ajde da pokupimo i ovo. Idemo redom, polako, kupujemo stvari. Postajemo jači, to je otprilike to. Da vidim da li mogu da prodam nešto. Nemam je niš, nego... U stvari da, treba nam i ovo. Ovo već imamo. I ovo već imamo. Dobro, znači imamo ove municije specijalne već. Da imamo sell cargo. Imamo sugar. Okej. Možemo ovako sell all,
Za 800 ovih smo ga prodali, imamo room. I za sve bla bla bla, it's not required to upgrade the jackdaw, you can sell it at a good price. Ok, prodat ćemo i ovo sve. Dobro. Hunting goods, ovo bi valjalo da se čuva. Aha. A, dobro. Nema veze. Ovo ostalo sve dobro. Malo smo sačuvali, eto para povratili. Sad prodajom ovo. Imamo jači brod sada, imamo mortar. Sad možemo i na daljinu da pucamo. Da li imamo para da upgradeujemo i ove ovdje likove, pošto i njih kad upgradeujemo opet ćemo bolje ono da budemo, mislim bolje će da nam bude ovo mjesto ovdje. Koliko traži para, ovo što traži 3500 za tavernu. Ok, ajde da vidimo, pošto će to potrošiti sve para, vidim šta je još ovo ovamo jedna stvar. Da nam više treba taverna ili nam treba ovaj ovdje lik. Da vidim šta njemu treba. A ovdje možemo jednostavno da uzmemo General Store, što ja mislim da je korisnije, ali ovo košta samo 700, tako da... Možda čak... A mislim da nemamo para dovoljno. Mislim da nam fali tipa baš malo para za ovo. Koliko bi ovo? 3500, ja imam koliko? Tipa 3200, čekaj vidimo. Da vidim da li imam dovoljno para uopšte. Ako imam dovoljno, uzet ću. 3200, a ovo je 3500. Ništa, onda da vidim da prodam, bar još nešto da uzmemo i ovo. Čisto da ne ostaje na tome. Pošto mogu da mu prodam ovaj hunting goods. Deer hide, wild pig hide. 150, imam jedan, dobio bih 150, imam dva. Imam bone. Plus 350, okej, sad imamo dovoljno, prodao sam kosti. Imamo dovoljno da kupimo se dovoljno. E, dobro. Ajmo, purchase. Tako, sad imamo i tavernu, vidite kolika je ovdje čak. Super. Gledaj, možemo i da igramo neke ove igrice, mada nemamo vremena za igrice, vreme je da se radi. Čisto vidim, aj, ovamo imalo nešto da se upgrade-uje. Nemam para sad zato, tako da jebi ga. Sljedeći put kad dođemo možda upgrade-ujemo još nešto. Ali za sad naš gradić ovaj mali ovdje će da ostane ovakav kakav jeste. A mi je vreme da krenemo dalje. Da vidim, aha. Čekaj, šta nam je zadatak u stvari? Nije brde nego ovaj tab, da. Šta je nama zadatak trenutno? Imalo zapravo nekoliko stvari da se upgradeu ovdje, s tim što ja nemam para, tako da... Ono, neću moći da upgradeujem ništa, ali ovdje je glavna misija i tamo idemo, da. Okej. Okej, nešto je... Nešto su mi rekli da imam dole da vidim, pa ću sada ponovno šta. Nešto su pronašli. Postavljam da je ovdje kao flota neka, šta je ovo? Ovo se loginuje na server, to tako da mislim da ovo nećemo moći, da. Nažalost, mislim da nećemo moći da se pozabavimo sa tim, ali dobro. E da, neko rekao, pitan da promijenim kao odeću malo. Hajde da vidimo šta mogu da uradim. Imam li... Nemam para za bolji, ono, mač. A čekaj, imamo ovo, outfits. Imam li nešto drugo?
Aha, to se sve samo plaća. Okej, znači imamo bukvalno sve samo treba platimo. Što bi platio? Neću, odgovara mi ovo odeće za sad. Ponekad bude bilo potrebe, mi ćemo da je zamenimo. A sada idemo malo da ratujemo, bio bi red. Da vidimo. Moramo da uđemo na crvenu teritoriju, da odemo čak do ovoga ovamo. A sad, kako se aktivira mortar, to ne znam. Ne znam mortar kako se ovaj... Moram da vidim opcijama. Opcije, gde su kontrole, kontrole, kontrole. Moram da vidim kako se ovo aktivira, customize controls. Moram da ima za mortar negde, valjda. Možda ipak nema. Aha, ship controls, ok. Ship controls, mortar je na Q, ok, na Q nam je mortar. Ok, vidite vi kako se ovo kontroliše, znači idemo ovako, bukvalno. I gađamo ih. Ok, mortar će biti zanimljiv za korištenje, verujem. Malo ću morati ovdje da skrećem. Sada vidim na mapi kuda još, tačno debat kuda treba prođem do ovdje. Gdje nam je glavna misija uopšte? Oh my god, gledaj, glavna misija. Au, vrate, ovo je baš daleko, a dobro, imat će da se plovi do tamo dosta. Da, 11.000 metara, evo te 10 km, 11 km tačnije. Ono, tu negde. Ovo, pretpostavljam da to nije baš toliko daleko, stićemo ovaj da brzo. Možda i ubrzam ovaj DL nešto, pošto ovo će da potre malo. Vjerovatno žele da se pozabavim malo i sa sporednim misijicama, a da meni je najbitnije da završimo ono glavnu misiju, završimo celu igru, razumete? Pa ćemo se pozabaviti sa sporednim misijama nekad, ono... Znači, Far Cry, ljudi, ja čekam da završimo ovu epizodu ovoga, Assassin's Creed, da vam snimam Far Cry. A što moram Far Cry da snimam malo danas? E, spasili smo nekog lika. Kao je ono neki brod opasan onda. Neki baš opasan brod. Koliki je on dometima. Ili šta god da je ovo već. Ću da pokušam da ga... A daj, vrate, skrenuo sam. Valjalo bi da ne zapuca na nas, krene da pucam i mrtvi. Možda ako obiđemo vuda... Ako obiđemo vuda možda će biti u redu. Da, jesmo, zašli smo ovdje pa nas ne vide, dobro je. A što je ovo bilo opasno ovdje? Bilo baš opasno. Ovdje smo mogli čak i da stanemo na kratko malo, ali nećemo. Ono, mrzi me. Op, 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 skreći, skreći. Evo ovdje ima neki davljenik, mada ne mogu da mu pomognem. A možda i mogu, ja spasili smo ga, ipak smo uspjeli. Evo pokupimo i ovo ovdje. Bukvalno imam osjećaj ko da vozim kola u GTA, ono. Ponekad imam osjećaj ko da je baš lak upravljati ovim brodom, ponekad je baš teško, ne znam. O, gledajte ovo, životinja, mislim životinja, nek sam. Ovaj kit neki iskače iz vode, o što je to super. Šta li ono tamo? You can now fire the mortar at long range. Hold Q. Dobro, ali što bih aktivirao mortar?
Što, hoće neko da nas puca? Ko će da nas puca ovde? Ovi će da nas pucaju. Ok, možda ipak možemo pobedimo ove likove ovako. Au, pogađaju nas. Najbolje bi bilo da ih mi jednostavno izbegnemo, ono. Što nemamo potrebu da se borimo sa njima. Uopšte ne moramo da se borimo s njima, tako da bi bilo lepo da ih izbegnemo ako možemo. Nemam dometa sad tamo do njih, više jebi ga. Dobro, nisu nas mnogo ovaj ubili, to je dobro. Razmišljam, mogli smo se možda boriti još malo s nekim. Mogli smo ubijemo jedan ovaj manji brodić ovde, nije problem. Da vidim da li mogu pokupim stvari s ovog broda ovde. Ne mogu. A dođi mi da uništim jedan ovaj manji brodić. Ej, ima li ovaj ovde mali, ima li neko blizu ovog malog ovde, a tu i ovaj blizu. Nije preterano daleko, hoću reći. Tako da ću pokušati da se ne borim s njim, ono, ne moram. E, ako bih mogao lako da ga uništi. Ali neću. Neću bez veze da se trošim sad se borim ovde kad možemo jednostavno. A mogao bih da ga uništim tako lako, ja, ali nećemo. Nećemo, idemo na glavnu misiju, nećemo se zajebavamo mnogo. Trošimo vreme bez veze da se borimo kad ćemo se vjerojatno boriti čak i u glavnoj misiji, tako da ono, razumijete. Da su glavne misije dosadne pa da radimo ovako sporene neke aktivnosti, ali za sad dok su glavne misije baš zanimljive, radit ćemo glavne misije. Kako je lepo urađen čovječe, brodi, voda i sve. Svarno svakim čas, ne znam kako ljudi urade ovo. Mortar je bila prava odluka, čini mi se. Mortar je dobra stvar što smo uzeli. Mislim da nismo pogrešili što se tiče toga. Mislim da je to bila baš prava odluka. Što vrlo lako sve možemo ubiti nekoga s njim. Tako da ćemo upgradeovati mortar dosta, pošto je baš korisna stvar. Oh, koliko savršeno ovo ljudi, što ih volao ovako ja da mogu na brodu nekom da plovim, deluje baš cool ovako, zabavno je mislim. Ali nekom bez veze brod, nekom baš ovakvom brodu, ovako više, ne mislim, možda postoji neko ko ima ovakav brod negde na svetu, mada ono, teško, čisto sumnjam. Postoje i moderni pirati, znate, postoje pravi ovi, i to ne mislim na vas što skidate igrice, ho ho ho, kao ja ne skidam, šta mi si ja skidam igre, svi skidaju igre, ovaj. Ne mislim na te pirati, nego baš ovako morski pirati postoje i danas, samo što su pretežno u brodovima koji nisu ovakvi. Idu okolo s puškama i pljačkaju druge ove, turističke brodove, to ribarske, one brodove za pecanje najčešće pljačkaju i to. Mislim, piratstvo se to svelo na to danas. Ali dobro, samo što nismo stigli, ima još tipa 2 km tamo. Opa, hehehe. Wow. Ovo je super, baš super. Mislim, ono koliko su se potrudili oko ti nekih detalja u ovoj igri, mislim, nevjerovatno je. Čak i ovako kad plovite po moru, nemate osjećaj da je prazno sve, onako, bukvalno... Bukvalno nemate takav osjećaj. Sad vidim zašto ovaj ovdje gori.
Gledam šta smo ovde uradili, da li ovde može nešto da se pokupi možda. Možda je zapravo moglo da se pokupi dok ga nisam uništio. Sad kad sam ga uništio možda više ne može da se pokupi, jebika. Nisam teo. A mrzi me da ga bordujem, mislio sam ako mogu ono priđen stisnem space, ali ne mogu. Evo tu smo, samo što nismo stigli tamo, još kilometar. Kilometar i po i stigli smo. Eto vamo kako je pao mrak praktično već. Dva to look at location, aha ovdje ima nešto. Ima fragment animusa, eh. Ko će sada svraćat tu mrzime? Kad se pre pojavilo ovo brdo, bukvalno nije bilo na vidiku malo pre. Evo ga i ovdje ovo. Ovo valja skupljati uspod bre, proda se dobro poslo. A, praktično smo već stigli. Ok, evo nas ovdje sad. Stišli smo upravo s broda. Ali to je otprilike to za ovu epizodu, manje više. Malo čisto imamo što ima ovdje. Se izborimo s lagom, ok. Aha, remain. Ok, ne smemo nikog da ubijemo. O, to nije moj tip igre. Čekaj bre, da otvorimo kutiju. Evo ovako, ovdje ćemo zatvoriti ovu epizodu, pošto je već vreme ono da se zatvara epizoda. I to je manje više sve, izvinite što ova epizoda bila malo manje onako interesantna. Tako ću nazvati tipa plovidba ili nešto, pošto eto to je bila poenta ove epizode. Plovili smo daleko, daleko. Daleko smo stigli. I to je manje više sve od mene za danas. Još jedan hvala, možete se gledati, ja sam Nexen. Kasnije izlazi najvjerojatnije Far Cry 4 epizoda, valjda 2 ili 3 ili šta već, i to otprilike sve. Još jednom hvala što ste gledali, ja sam Nexen, do sljedećeg puta, ćao, goodbye, sayonara.